Njegov životni moto je: ko hoće, nađe način, ko neće, nađe opravdanje. Poštovani gledoci, dobrodošli u emisiju Na kafi sa. Za ovih 30 godina radim u Tiršovoj i tamo smo uradili otprilike ceo program. Dajte nam šansu, mi imamo talente i sposobne ljude. Dajte uslove, napravit ćemo čudo. U svakom žitu ima kukolja. Kroz dva dana ta ista direktorka daje izjavu o transplantacijama, ona ne zna čemu se radi. Mislim, to je valjda kod nas normalno. Kada bih ja uzeo dinar za takvo dete koje sam operisao i kupio cipele, ja bih garantovano slomio nogu. Marshall Night Club predstavlja. Marshall Night Club, Jasički put bez broja, Kruševac. Građevinska firma Vlasina Cigda izvodi sve grube i završne građevinske radove od niskogradnje do visokogradnje. Mi ispunjavamo želje i obećanja. Proverite zašto smo najbolji. Građevinska firma Vlasina Cigda. Poštovani gledoci, gost današnje emisije je magistar specijalista medicine dr. Dragan Vukanić i predsjednik opštine Voždovac. Doktore Vukaniću, dobrodošli u našu emisiju. Bolje vas našao, hvala da ste me pozvali. Čast mi i zadovoljstvo se družim s vama. Takođe, rekla sam doktor, magistar, specijalista medicine, zavidna karijera u medicini, možete li ukratko da nam se predstavite? Pa ja sam dečji hirurg i to je verovatno moje životno opredeljenje, velika ljubav prema deci, a verovatno način života, obrazovanje, način vaspitanja moje porodice je napravio od mene dovoljno agresivnu ličnost da život posvetim hirurgiji, a ne nekoj manje agresivnoj grani medicine. Bavim se dečijom urologijom već, ja mislim, 25 godina, godinu dve nije bitno. Može se pretpostaviti koliko sam star. Da, nećemo godinama. I to tako što sam godinama, odlazeći na neka usavršavanja, nikad, nažalost, o državnom trošku, svaki put, ono, iz godinu u godinu, donao neku novu metodu. Ljudi su išli na godišnje odmore, upoznali su zakintos, upoznali su Pataju, upoznali su španska letovališta. Ja sam odlazio u neke svetske centre i donosio neke nove metode, neke intervencije koje ovaj dan danas na ovim našim prostorima važe u izvornom obliku ili su danas postale uobičajena rutinska metoda. Ne samo u dečjoj urologiji i dečjoj genitalnoj hirurgiji, ne samo u mikrohirurgiji, nego i dečjoj ortopediji, urođenih anomalija, pa i mnogim drugim granama dečje hirurgije. Bavim se hirurgijom tumora, možda je to najžalostniji deo moje posla, moje hirurgije, hirurgijom tumora kod dece i mislim da je to ona najnezahvalnija hirurgija, ona najnesretnija hirurgija, gde samo trenutno kad uspete da izvedete tumor u celini, a to je, nažalost, takav posao, budete trenutno sretni, ali onda delite patnju i bol ne samo dece, nego i cele porodice. Tumor kod dece, to je maligniteti kod dece, nisu bolest jedinke, nego pogotovo ne deteta, nego cele porodice. Najtragičnije je za baš tu decu koja su pogođena tim problemom, ali valjda to niko nije hteo da radi. Pa je, znate kako kaže, bolje odoše, bolje, a meni zapalo to. Radim transplantacije bubrega kod dece i kažu da je Srbija na pretposlednjem mestu po nivou zdravstva u Evropi, ali samo jedna zemlja u Evropi je uspela da celokupni program transplantacije bubrega kod dece dovede do kraja. Znači, mi smo završili ceo program, oni koji su bili na listama čekanja i slično, kad su deca u pitanju. Momentalno imamo 6 dece koje su u pripremi, to je otprilike
onaj broj koji se godišnje pojavi novih na teritoriji Srbije, 6 do 8, i dvoje, troje iz Republike Srpske i Crne Gore. I upravo sad imamo 6 koji su u toku priprema, ispitivanja i slično. Neki od njih su na dijalizi, neki su u pripremi za dijalizu. I imamo dvoje koji su pripremljeni. Evo, sledeća transplantacija odmah posle novogodišnjih praznika. Nažalost, to će biti još jedna living transplantacija srodnika, živog srodnika. Mama će dati bubreg svom sinu. A ja i dalje molim, vapim i kukam da se što više, što bolje i što pre razvije, makar do nivova Španije, transplantacija kadaverična, koja će biti ne samo za decu, nego i za sve ostale pacijente, ne samo za bubrege, nego i za jetru, i za srce, i za pluća. Metoda izbora da se tim pacijentima pomogne. I eto, to je neki posao koji radim već skoro 30 godina. Samo da kažemo, koliko ste uspešnih transplantacija imali, vi ste po... Pa, dečja klinika u Tiršoj, gde ja inače radim, posljednje 4 godine stvarno volonterski, ali ovaj, za ovih 30 godina radim u Tiršovoj i tamo smo uradili otprilike ceo program. 97 transplantacija bubrega je do sada urađeno, od toga je 11 urađeno u inostranstvu na našim pacijentima, 4 je od tih 11 kod kojih je urađena i jetra i bubreg u isto vreme, jer je takva vrsta bolesti koja je prouzrokovala celo to stanje. Uradili smo nekih, ja mislim, 16 ili 17 uz pomoć vrhunskih stručnjaka iz celog sveta, jer je ideja da ne pošaljete pacijenta i možda jednog doktora u pratnji u inostranstvo, nego da dovedete vrhunski stručnjaki pa da sa njima to uradite kod nas, pa se čitav tim može dobro upoznati sa problemom, dobro suočiti sa problemom, naučiti ono što je najbitnije, što je najkvalitetnije u celoj priči, gde treba da odvojite mnogo više novca da bi se naučilo na nekom drugom mestu. I mislim da se tako dobija kvalitetan tim. Svi učimo svako svoj deo tu na licu mesta uz pomoć tih vrhunskih stručnjaka iz inostranstva. Mi smo poznati kao dobrodušan i druželjubiv narod, dobri domaćini, i ti vrhunski stručnjaci vole da dođu kod nas, vole da rade sa nama. Normalno da su za njih uslovi uvek nešto bolje pripremljeni nego što mi možemo obezbediti svaki put za nas, ali imaju oni mnogo bolje uslove u svojoj zemlji. Oni traže onaj izazov koji kod nas diže adrenalin i stvara neizvestnost. Kod njih je to sve već u nekim tokovima koji su, jel tako. Međutim, mi smo to dobro iskoristili. Pored Francuske, ja ne znam ko radi decu ispod 9 kg. A mi već imamo 4 dece ispod 9 kg koje smo transplantirali. Znači, dajte nam šansu, mi imamo talente i sposobne ljude, dajte uslove, napravit ćemo čudo. Vi ste radili u inostranstvu kao doktor? Jesam. Položio sam nostrifikaciju, da kažem, taj stručni ispit u Americi, i u Americi sam dobio šansu da radim sa njima. Nekada je to bilo 2 meseca, nekada 3 meseca, samo jednom 6 meseci u kontinuitetu. Međutim, vi vrlo brzo shvatite da oni znaju dobro da ovaplote svoj kvalitet. Nisu oni bogom dani hiruški talenti koje vi ne možete sretnete kod nas. Ali baš naprotiv, oni znaju to dobro da iskoristite. Oni znaju to dobro da prezentuju. Ako vam kažem da ja 20 godina radim jednu hirušku metodu koju još nisam objavio, a već je mnogi prepoznaju kao metoda po Vukaniću, to se nigde u svetu ne bi moglo desiti, zato što čitav tim trči za vama da to što ste vi nešto novo uradili, probali ili dokazali, da to što pre dobije znak legitimiteta, javnosti, publiciteta i tako dalje. Koliko su bolji od nas? Nisu bolji. Oni stručno načitani, teoretski potkovani mogu biti. Talentovani hiruški nisu. Zato mi ne uzimamo vrhunski stručnjak iz Amerike kod nas da rade, verovatno je zato što i ne možemo da ih platimo, nego oni uzimaju nas da mi radimo za njih, ali ako pogledate, oni znaju to da cene.
Kod nas je sistem... Oni marketing imaju. Da, to bez dalje. Ja stalno navodim primjer, mi uradimo dve transplantacije za jedan dan i kažem, dajte ljudi, zovite novinare, ne trebaju me novinari meni, zovite novinare, objavite, dečja klinika je postigla nešto što u svetu zapažen kvalitet i trenutak u istoriji jedne kuće. A meni direktorka kaže, ne, ne, tamo posla, nikako, nikako, da ne ureknemo decu, da ih ne bije maler u postoperativnom toku. Radite šta hoćete. Kroz dva dana ta ista direktorka daje izjavu o transplantacijama, ona ne zna čemu se radi. Mislim, to je valjda kod nas normalno. Sistem negativne selekcije je još uvek u Srbiji izražen. Princip ponašanja, princip odabiranja, princip forsiranja kvaliteta. Negativna selekcija. A kad se već kod toga, ja moram da vas pitam za korupciju u zdravstvu. Znači, svi mi znamo da do doktora ne može da se dođe ako se nešto, do pojedinih, znači nećemo da generalizujemo, ako se ne odnese nešto, ako se ne ponudi novac. Ne mislim da je to princip. Ne mislim da je to tako. Ali ima takvih doktora? Ima su. U svakom žitu ima kukolja. U svakoj profesiji imate nekog takvog. I u doktorskoj sigurno. Ali... Šta ću da vam kažem? Ja sam operisao juče dete čija operacija trajala 9 sati. Jedan od najmalignijih tumora kod dece, prvi put je operisano na Kosovu, drugi put u Vranju. Kad je došlo vreme da se treći put operisao, nisu bi pokušali u Nišu da ga operisu. Došlo je kod nas u Beogradu. U jednom trenutku otac je rekao, šta da učinim za vas, ja ne pitam šta košta. Ne košta ništa. Ne košta ništa zato što kada bih ja uzeo dinar za takvo dete koje sam operisao i kupio cipele, ja bih garantovano slomio nogu. Kad bih kupio auto, garantovano bih poginuo s tim autom. Ja nisam sujeveran, samo znam da ovaj gore koji sedi iznad nas i ne kopa i ne ore, nego samo beleži i podvuče s vremena na vreme, će sigurno da primeti koliko nešto dobro, kvalitetno i pošteno radite. Kako se boriti protiv toga? Mnogo prosto. Svaka čast ljudima koji momentalno vode Srbiju, koji su krenuli konačno u rat protiv korupcije, lopovluka, svake vrste kriminala, svake vrste i slično, jer uvek je važilo pravilo riba smrdi od glave, a čisti se od repa. E, konačno sad je krenulo i čišćenje od glave i doći će na red i ti doktori koji su uzeli 203 ili 300 evra ili, ne znam, 5 ili 10 hiljada dinara za nešto što su obećali da će da uradi ili neće. Nažalost, ti koji ucenjuju novcem, ti koji stalno imaju nadmen i nadobudan stav po principu nisam ti samo spasio dete, nego sam ti učinio ne znam šta i slično, najčešće nisu najbolji doktori. Tako da, nemam ni malo razumevanja za to. Neko to kaže ludi Vukanić, neko kaže budala, a neko kaže vidi bitangu kako se pretvara i prenemaže. Ja ću i dalje nastaviti da radim kao i do sada. Ja mislim da sam ja jedini koji nema rešeno stambeno pitanje, ne vozim luksuzni auto, nisam bio 12 godina na moru, nemam nikakav vid bogatstva, osim nešto malo umetničkih slika i nešto malo lepih starih predmeta koji imaju neku, da kažem, onu duševnu vrednost, a ne materijalnu. I živim, čini mi se, sretnije i lepše nego mnogi prebogati ljudi. Oni poboljevaju i oni umiru kao i mi, ali ja mogu svako večer da zaspem mirno u svom stanu i da ne razmišljam da sam zaključao vrata i da neće ući neko zato što mi je dao novac, a ja nisam uradio nešto što treba ili sam ga nešto prevario ili nešto slično. Znači, mirno spavam. Svaka čast. Recite mi samo, moram da vas pitam, kada znate da imate operaciju, šta vam prolazi kroz glavu? Gledate to dete koje je teško svega 9 kilograma. Šta vam prolazi kroz glavu? Ne znam. Svaki put mi nešto prolazi, ali da vam kažem jednu stvar. Primetili ste, počeo sam da se znojim čim sam ušao baš u ovaj divni ambijent, ovaj divni restoran. I moram da vam priznam jednu stvar. I posle 30 godina, ja kad ulazim u operacijnu salu, ja još uvijek imam neku vrstu treme, neku vrstu neizvesnosti i mnogo puta uhvatim sebe kako se preslišavam, kako ono beše, onaj vrhunski vaskularni hirurg iz Francuske vezuje velike krvne sudove sa duplom klemom,
Pa prvo prošije i veže, pa ne seče kao mi, nego i ne skine kleme, nego stavi drugo obezbeđenje, pa skine jednu klemu, pa proveri, pa skine drugu klemu. Mnogo brže, mnogo kvalitetnije, mnogo sigurnije i nema šanse da dođe do nekog ozbiljnog krvavljenja. I juče krećem da radim tu intervenciju i sa starim kolegom pričam, kažem, jer beše prvo stavi klemu pa prošije, ili prvo prošije pa stavi klemu, a on se smije, kaže, nije valjda da o tome sada razmišljaš. Pa hiljade stvari koje mogu da ti se dese, same misli dolaze, sam tok razmišljanja na tu temu ti daje mogućnost da li ovako ili onako, da li ovo ili ono. Znate, velika mi je stvar kad dođe profesor Sevijar Martin i operiše jednu bebu od 6-7 kilograma i ja mu asistiram, sednemo uveče da večeramo i mu kažemo, zašto sutra ono dete od 12 kilograma ne bi radio ja, nego opet vi? On kaže, kako da ne, pa sigurno ćete vi to dobro uraditi kao i ja. Onda on meni pomaže i kaže, vidite ta ideja koju ste vi sad tu primenili, mi se jako dopada, ja to nikad nisam, moram da probam to. To je najveće priznanje koje možete da dobijete. Ne treba vam nikakva plaketa, nikakva novčana nagrada, nikakva slika koju ćete staviti na zid, kad vam jedan takav stručnjak to oda kao priznanje. Ili recimo, jedan od vrhunskih stručnjaka koji u Evropi u to vreme vladao za transplantacije kod dece, je otišao da radi u Emirate. I odmah me pozvao da dođem da radim sa njim. Da li sam bio i suviše patriota ili nisam imao dovoljno hrabrosti da krenem njegovim putem, ne znam, ali meni je njegov poziv da radimo zajedno bio u stvari priznanje za godine koje smo sarađivali i zajedno operisali. On je po godinama, čak neku godinu mlađi od mene, ali sam od njega mnogo naučio i mislim da je jedan od najvećih hirurških talenata. I ako kažu da su hirurzi zanatlije, onda je ta grupa ljudi, profesor Xavier i profesor El Mekreš, u stvari ona primenjena umetnost koja je došla do savršenstva, postala prava i čista umetnost. Dakle, hirurgija zahteva neverovatan talenat. Lako vam je da primite one koji imaju dobre ocene na bilo koju konzervativnu, to jest internističku grupu specijalizacije, ali definitivno za hirurgiju mora da postoje totalno drugi kriterijum kao u Kanadi i u Americi, kao u Švedskoj i Norveškoj, mora da postoje sasvim drugi kriterijumi za odabir budućih hirurga koji će se baviti određenim granama i određenim oblastima. I ako se to ne bude radilo, mi nećemo otkriti na vreme prave talente i izgubit ćemo mnoge talente. Neko je predodređen za mikrovaskularnu hirurgiju, neko je predodređen za ortopediju, neko za neurohirurgiju, neko za urologiju, neko za grudnu hirurgiju, srčanu hirurgiju, neko za tumore. Ali na početku specijalizacije moraju proći kroz određena testiranja i kroz određene obuke i videti rezultate na tim obukama koliko će biti kvalitetne da bismo znali šta može da se učini. Na početku moje hirurške karijere ja sam u kućici za lift na našoj klinici u potkrovlju presecao krvne sudove na vratu pacova i trenirao mikrovaskularnu hirurgiju i kad sam uspeo da presečem oba dva krvna suda na vratu i da ušijem jedan toliko brzo da bez protoka mozak bude dovoljno kratko i pacov preživi, utrčao sam dole u prostoriji gde je sedala dežurna ekipa i rekao, ljudi, radi, šta krvni sud? Kod koga? Pa kod pacova, kažu, ovaj odlepio. Međutim, to je bio prvi merljivi znak jednog budućeg specijalizanta hirurgije. Znači, tek sam trebao da počnem specijalizaciju, da postoji u mojim ovim velikim krupnim prstima i šakama malo hirurškog talenta i tako sam ostao na dečjoj hirurgiji u mojoj prvoj, jedinoj, velikoj, pravoj, profesionalnoj ljubavi. Vi ste bili hirurg na ratištima? Pa jesam. Vidite, ja sam radio, otkad znam za sebe, utorkom ambulantu. Jednog utorka dolazi žena i dovodi dete sa slomljenom rukom. Ja sam taj dečji hirurg u ambulanti tog dana. Kaže ona, pa nije to jedino dete koje dolazi iz opkoljenih Mirkovaca. Kaže, ima ih napolje još troje četvore, ja brzo uđem i uvedem svu tu decu.
i saznam da su oni bili granatirani i da tamo ima mrtvih i žena unezverena, ne zna šta je sa ćerkom, ne zna šta je sa mužem, ne zna šta je sa ostalim delom porodice. Hrvati su iz Vinkovaca granatirali, pa onda napali, pobili neke u prvim kućama neke stanovnike Mirkovaca. I ja sam im stavio na porodicu, kažem, ako vam stvarno treba pomoć, evo, javite, vrlo rado ću pomoći koliko ja mogu, koliko sam ja sposoban da pomognem. Kaže, kako da nećete, pa treba nam, mi nemamo ni jednog hirurga. Kaže, dvoje Hrvata koji su bili u vojci tu, u stacionarnoj vojnoj jedinici, su napustili i JNA i otišli za Vinkovce, a dvoje naših koji su radili u domu zdravlja su otišli svojim kućama jer nisu iz Mirkovaca. Ja sam oko jedan i po dan se organizovao i sa svojim autom i jednim kombijem i kliničkim autom povezali se sa pokojnim Ranom Crnčevićem koji je vodio tada tu kancelariju i stigli već sutradan prepodne u opkoljene Mirkovce, prošli kroz Tovarnik, kroz, znate već ono sve kako je, Jankovce i tako dalje. I ja nigde nisam otišao kao pas rata, željan krvi, željan pucanja, mrtvih i slično, nego jednostavno sam shvatio da u pojedinim situacijama rat je ono, znate, zgusnuto, a pobrkano stanje, kad ne znate šta se stvari dešava i najčešće tražite iz neke grdne nedođije spasonosni izlaz. Onda sam rekao, ako sam ja učio stvarno medicinu i hirurgiju da bi pomogli ljudima, pa sad je tu najviše potrebna pomoć, da, pogotovo deci. Ja sam otišao tamo i proveo jedno vrlo ozbiljno i dugo vreme dok vojska definitivno nije u talasu krenula ka Vukovaru i onda došao kući, tada je supruga čekala moje starije dete, ćerku, i helikopter koji je dovozio mene i ranjenike, a za to vreme sam bar desetak puta došao do VMA helikopterom i helikopterom se vratio nazad. Da ne uspijem da vidim nikoga od porodice, međutim, koridor je preko moje kuće, ja vidim ispred kuće na trotoaru ili u dvorištu moju majku, sestru sa njenom decom, moju trudnu suprugu, pokojnog oca. Znate, vrlo, vrlo nisko preleću helikopteri tim koridorom, ja ih vidim, ali nije imao šanse, 79 dana ih nisam video. I ne znam, posle su me ponovo zvali na drugo, na treće, na četvrto mesto, ja sam svuda otišao i svuda smo nešto uradili što mislim da je bilo jako kvalitetno i dobro. Uspeli smo da organizujemo i da prepoznamo unapred problem. Recimo, u tim otvorenim Mirkovcima nisam ponosan samo na ogromnom broju operacija koje sam uradio, nego da smo došli do onog zaključka da neće gađati čak prvo ni crkvu, nego prvo dom zdravlja minobacači kad ponovo budu gađali. Stvarno, prve granate koje su pale kad sam ja već ušao, pale su na dom zdravlja i on je bio uništen. Ali smo mi već imali dva isturena mesta gde su bile i operacione sale, ispod tri betonske ploče, improvizovane male bolesničke sobe i kreveti gde smo mogli da smestimo ranjenike i to je funkcionisalo dok god Hrvati nisu preuzeli Mirkovce. I dan danas, čak su Hrvati prikazivali, našli su naše instrumente na kojima piše UDK. Evo, pogledajte ovaj instrument, kažem, tačno jest, ali to nije ništa zloupotrebljeno, to je najstariji instrumenti koji su već bili otpisani, ali su bili vrlo sistemski složeni, možda za jednog dana za neki muzej dečije bolnice. Ja sam iskoristio, dono na ratište, oni su još uvek mogli da se koriste, na svu sreću, i ostali su posle mene, nastavili su ljudi dalje da koriste. Tako sam otišao posle u zapadnu Slavoniju, bio sam na Vukovaru, pa zapadnu Slavoniju, pa tako sam otišao posle dole na Hercegovačko ratište, Nevesinje, Boračko jezero, Trebinje. Tako sam posle otišao u Bratunac i Sarajevsko ratište. I tako, to je jedna jako, jako tužna priča koja, eto, izgubili smo taj neki veliki rat. Nije se moglo protiv, mala Srbica protiv celog sveta. No, no, idemo. Ko je hteo, mnogo je naučio od svega toga. Posle, normalno, u toj istoj Srbiji, oni koji su bili po ratištu i radili stvarno pravu ratnu hirušku ranu, nisu mogli da dobiju šansu da to ispričaju i to pokažu, ali su zato oni koji su posle mesec dana, tri meseca i šest meseci dobijali pacijente koji su bili već ohoho zbrinuti, a ne samo po VMA, nego i po kliničkim centrima i po drugim velikim bolnicama,
pisali o doktorate o tome, samo proglašavali sebe velikim ratnim hirurzima i slično, a da u stvari uopšte nisu radili pravu ratnu hirurgiju i dan danas mislim da ne shvataju šta znači prava ratna hirurgija. I daj Bože da sve buduće generacije naših mladih hiruga ne nauče ratnu hirurgiju na našem terenu, na našoj životnoj populaciji, nego negde ako moraju bilo gde drugo. Nema onu veliku peć bubnjaru od naftnog bureta i nema onaj olejsani patos namazan onom mašću. To je nekako kao neka ona laka infekcija ili neka laka alergija koja vas stalno tišti, mori i stalno vas vuče dalje i ne možete bez toga. Pčelarstvo, pa ja sam sedma generacija koja drži pčele i niko me ne pita da li volim pčele. U mantilu sa onim hiruškim rukama samo skinem masku, čak ni kapu ne skinem, naslonim se u jedan ćošak između dva zida i tu nekako otkunjam. Marshall Night Club predstavlja. Marshall Night Club, Jasički put bez broja, Kruševac. Građevinska firma Vlasina Cigda izvodi sve grube i završne građevinske radove od niskogradnje do visokogradnje. Mi ispunjavamo želje i obećanja. Proverite zašto smo najbolji. Građevinska firma Vlasina Cigda. Vi ste paralelno sa medicinom studirali istoriju umetnosti i to sa veoma visokim ocenama. Nije suština u visokim ocenama. Ja sam i na medicini imao jako visoke ocene i dobar prosek. Ja sam rođen u Andrijevici. Moj otac je bio prosvetni radnik. I to je jedna zanimljiva priča. Se nikad niste zaustavili pored kafana. Da, baš tako. Putujući, a onda je za 1. maj 29. novembra se stalno putovalo u rodni kraj, pa se tamo provodilo leto i zimovanje. Mi nikad nismo stali ni pred jednim restoranom, ni pred jednom kafanom, osim jedan jedini put kad smo se vraćali iz Crne Gore, pa je rudnik bio zavejan, a nije se moglo ni napred ni nazad, nego smo mi nekih 150 metara ispred zavejanog auta imali restoran, pored koga i sada nekad prođem, samo više nema onaj, ulazio sam nekoliko puta da vidim, tražeći onu atmosferu mojeg detinjstva, nema onu veliku peć bubnjaru od naftnog bureta i nema onaj olejsani patos namazan onom mašću. Tu smo čekali da prođu oni čistilice za sneg, da se osposobi put preko rudnika i tu smo, kao sad pamtim, pojeli najlepši gulaš u mom životu, verovatno zato što smo već bili u toj koloniji automobila koja je bila zavejana, smrzli, promrzli, moja sestrica tad nije išla ni u školu, ta briga mog oca za nas dvoje i taj jedan jedini odlazak sa njim u kafanu je u stvari nešto što pamtim. Inače smo stalno stajali ispred neke crkve, ispred nekog manastira, ispred nekog arheološkog iskopavanja i nevjerovatna stvar je da je moj otac uvek imao interesantnu priču. Ne sa mnogo istorijskih podataka, znao je on istoriju bolje od mene. On je bio dete predratnog pravnika, načelnika sreza, iz trećeg razreda gimnazije su ga izvadili i vratili u prvi razred učiteljske škole u maju mesecu, tako da je nešto i izgubio. Tako je to valjda bilo sa četničkom decom u to doba, ali on je bio jako
obrazovan, široko obrazovan. I da bi mogao, stalno mi je govorio, da bi mogao da shvatiš svu lepotu nacionalne istorije umetnosti, moraš prvo da naučiš istoriju. I onda smo mi tako se takmičili ko će više da zapamti podataka u vezi sa nekom istorijskom ličnosti, na primer nekim Nemanjićem ili, ne znam, iz Prvog svetskog rata u nekoj bitci i tako dalje. A onda se to pretvaralo u čitave časove istorije i pre svega umetnosti. I ja sam nekako u tu oblast zalutao jer sam prepoznao svu tu lepotu nacionalne istorije umetnosti. Na primer, ona dvorska škola kralja Milutina imala je najlepše što je ljudska ruka mogla da napravi u ikonopisačkoj školi, a to su one poznate ikone iz Hilandara, Hrista i Bogorodice sa Hristom u naručju, koja je dosta izljušćena i oštećena jedna i druga, ali kažu da je to najlepše što je ljudska ruka u toj oblasti ikonopisačkoj mogla da ostavi traga za svetsku baštinu. Ili recimo najlepše freske sveta, freske prelepih staraca, jer morate se složiti da imamo mnogo manastira sa prelepim freskama, ali najlepše oličenje staračke lepote je sigurno Sopoćani. Ne znam koliko puta smo mi svratili i obilazili i pričali i današnje biblioteke mog oca i moja mogu verovatno mnogim mladim istoričarima biti od velike pomoći, velike koristi, jer ima dosta monografije, dosta materijala iz koga bi se dalo učiti, pamtiti i slično. I tako je nekako to prešlo posle u naviku ili u neku pasiju ili u neku veliku i neizmernu ljubav, pa sam ja onda koristio šanse kad svi idu na more, ja sam išao od manastira do manastira, do Jerusalima, do Jerusalima, do Sinaja i Svete Katarine, do Meteora, do Svete Gore. I sad kad čujem, kaže neko, bio je 5 ili 6 puta, ja i onako kaže da je mnogo postigao i ostvario, a ja stalno kukam kako sam sa tih 5-6 odlazaka u Svetu Goru u stvari malo profitirao, malo video, moram da odem ponovo. Ima još mnogo stvari koje sam kasnije pročitao, a ne sećam se kako to ono baš beše. Moram ja to da pipnem svojom rukom i tako redom, da ne govorim već o Carigradu, o Jerusalimu i drugim velikim kulturnim baštinama koje morate, ne možete ih mimo ići. Putovao sam po Americi sa bratom, rođakom, koji je rođen u Americi, koji izvanredno govori srpski, koji još uvijek ima čak i onaj naglasak iz našeg rodnog kraja, džedi, djevojka. Obišao sam Simeon, otišli smo da vidimo nešto što je verovatno u svetu umetnosti ona zvezdica koju niko ne sme da preskoči. Mislili smo da ćemo to videti za dan, dva, ostali smo 7 dana, od tada je prošlo skoro 15 godina, kad god se čujemo i vidimo i počnemo temu na oblast umetnosti, spomene se Sen Simeon i šta još ostaje što moramo da vidimo, moramo da odemo ponovo i slično. Dakle, to je nekako kao neka ona laka infekcija ili neka laka alergija koja vas stalno tišti, mori i stalno vas vuče dalje i ne možete bez toga. Nije to više ona stvar hoću ili neću, to nekako dolazi samo od sebe i vi sa tim živite kao sa ili urođenom melomanijom ili sa nekim lepim detaljem koji vam je Bog podario. Ne znam sad zašto god hoćete se opredelite. Imam još nekoliko pitanja, još malo vremena. Pitajte, kako da ne. Baš malo vremena. Pored medicine, eto, umetnosti, vi se bavite pčelarstvom. Pa bavio se sve godinama akvarelom. Znate, Turner je bio jedan od najvećih svetskih slikara, a akvarel od jedne obične tehnike je uzdigao do savršenstva. Bavio se dugo godina akvarelom i sad kad mogu da ugrabim negde malo vremena, ja volim nešto tako da malo skiciram, da obojim, da razmažem one današnje bojice koje su moguće nacrtati, pa onda sa specijalnim rastvorima razmazati i dobiti lep akvarel. Lakše je za rad i preciznije i kvalitetnije. Pčelarstvo, pa ja sam 7. generacija koja drži pčele i niko me ne pita da li volim pčele. Ali moram da priznam jednu stvar, kada me sada ujedu pčele, ne znam.
Ne bih mogao da se zakunem da volim pčele. Volim pčele, ali da li volim pčelarstvo, ne znam. Znam samo da ujede pčela bilo gde po glavi i po rukama, ne doživljavam više kao nešto što je smetnja ili bolo. Zaboli, ali na tren, kao kad vam vade krv. Ne znam, niko me nije pitao da li hoćeš da nastaviš, da li ti to voliš, da li ti hoćeš da to radiš. Znači, jednostavno, što smo dometnuli? Od kad znam za sebe, tata me vodi u pčelinjak, mi smo zajedno radili, tata je već bio na izdisaju, ja sam ga u naručju odneo u auto, bocu sa kiselnikom između njegovih nogu skinuo vratanca ispred suvozača, zakačio za one dve kuke žicom bocu sa kiselnikom, otišli smo u pčelinjak, ja sam rasklopio onaj poljski krevet, namestio ga tu, uvio ga u ćebe i krenuo, on sedi ispod oraha, letnji dan do podne, krenuo od košnice do košnice i ja pričam, a on onako kad je najviše htio da me pohvali, on kaže glavonja, kaže, a jedno je govorio sa onim crevima u nosu za kiseonik, kaže glavonja, neće to biti tako, onda nema više snage da govori, nego mane rukom da donesem ja taj ram, da on to pogleda i kaže, e, je, najčešće jeste, ali vidiš ovo, e, sad ovo je sumnja da to može biti i nešto drugo, aj pogledaj levi i desni od ovog rama, susedne ramove, da li ćemo naći to isto ili ne. I onda ja otuda dobacujem, vičem šta sam našao, a on ovako klima rukom da je u redu ili ovako da nisam u pravu. I par meseci kasnije je umro, eto do posljednjeg trenutka nekako smo bili u tom pčelinjaku zajedno. Ako me pitate da li sam ikada pitao mog sina i mog sestrića da li vole pčelarstvo, nisam. I oni vole pčele. Interesantne su priče o tim medovima, o mestima gde ćemo da ih preselimo. Eto, ja nemam vikendicu, nemam neki prostor. Držim kod prijatelja, u jednoj garaži držim košnice, u drugoj garaži u nekoj pomoćnoj prostoriji tamo popravljamo, sređujemo ramove i košnice, u trećoj držim sudove za med, u četvrtoj topimo vosak. I to se nalazi kod različitih ljudi, čak i u različitim mestima. Ali, mislim, eto, održavam to i dan danas. Imao sam nekada, boga mi, 250 košnica. Dok je otac bio živ, u jednom trenutku smo imali 320. I uvek smo delili neki med. Najmanje smo ga prodavali. Ne znam, te ovim dečijim ustanovama, te deci bez roditelja, te školama, te obdaništima. Ne znam kome nismo. Vozili smo za Novi Sad, ono dečije selo, taj med. Davali smo manastirima u Morači, ne znam nija gde, po Srbiji, po Republici Srpskoj, taj med. Imao sam običaj da taj med poklanjam tim vrhunskim stručnjacima iz celog sveta koji su dolazili kod nas ovde i krenu kući, ja im onda zapakujem dve, tri različite tegle meda. Oni su bili zbunjeni, oni su uvek mislili da postoji samo jedna ili dve vrste meda, nisu znali da postoji toliko vrsta. Ali u suštini, kad bih imao malo više vremena, a mislim da bi mi dan od 48 sati bio kratak, inače spavam 2 do 3 sata za 24 sata. Da, to sam čula. I odakle vam toliko snaga da... Ne znam, ne znam. Da budete tako aktivni od ujutru do kasno u... Pa ne znam, ja sebe uhvatim kad sam vrlo premoren, ali ne mogu da zaspam. Otkunjam kao prebijeno pseto. Možda to najbolje primetim između dve operacije. U mantilu sa onim hiruškim rukama samo skinem masku, čak ni kapu ne skinem, naslonim se u jedan ćošak između dva zida i tu nekako otkunjam. Ja vidim, registrujem šta se sve dešava, samo sam malo usporeniji. Ali ne spavam. I takvih 5 do 10 minuta mi je dovoljno da se prosto malo repariram i vraćam ponovo u operacijnu salu. Dešava mi se da legnem rano uveče i valjda me savlada taj premor, odspavam 2-3 sata i onda celu noć imam na raspolaganju i ne možete verovati kako je to bogatstvo vremena. I da pročitaš novine, i da pročitaš neki časopis, i da nešto napišiš, i da nešto uradiš, i da nešto popraviš. Nekada i da razbiješ nešto u toku noći, pa cela familija poskače, ne zna šta se desilo. Izvinjavam se, oborio sam nešto, tako, mislim, ne znam. Valjda se moja familija navikla da ja kratko spavam. Mada polako, ali sigurno primećujem da sad to već počinje da se pomera. To više nije 2 do 3 sata. Sad već sebe uhvatim kad i dobrih 4 sata odspavam u toku jedne noći. I onda, ne znam, kad bih imao 48 sati dnevno, čini mi se da bi mi to bilo malo, da bi bilo kratko vreme da uradim sve ono što bih želao, da vidim, da probam, da napravim. Sigurno bih od tih 48 sati posvetio 24 sata operacijama deci, a onda, verovatno,
Ovaj ostatak, opet nešto u vezi sa decom, ja sam i u tu priču koju vi zovete politikom ušao u stvari samo zato što sam tvrdio da može da se učini mnogo više i da deci treba učiniti mnogo više. Tad sam rekao da u svetu, putujući iz svog sopstvenog problema, da deci možete pomoći mnogo više i mnogo bolje. Neka deca koja zaslužuju specijalnu pažnju i specijalni tretman su kod nas potpuno zaboravljena i potpuno nekako gurnuta u zapećak i oni propadaju. I tad sam obećao da ćemo pokušati da sprovedemo inkluziju u školama u koju ide moj sin, da ćemo pokušati da napravimo dnevne boravke i specijalne radionice za decu sa posebnim potrebama, za decu invalide i slično. Napravili smo 36 rampi za 2 godine na Voždovcu za decu u invalidskim i odrasli, adolescente i odrasle u invalidskim kolicima. Jednu mesnu zajednicu smo ispraznili i poklonili invalidima da mogu da se bave rekreacijom i nekim aktivnostima u jednoj mesnoj zajednici Siva Stena na Voždovcu. Imamo 2 dnevna boravka za decu sa posebnim potrebama i adolescente sa posebnim potrebama. Gradski centar koji su, eto, gradske vlasti baš izabrali da naprave na Voždovcu, jer su imali više para nego mi, pa su mislili da će to ići mnogo lakše i bolje i bogatije i veće. Pa smo na kraju mi morali da završimo taj centar i on danas odlično radi. Obezbedili smo im i besplatan prevoz i sijaset nekih drugih stvari. Sam u stvari ušao u tu priču, prihvatio se obaveze da bi pokazao sa malo snage, malo moći, malo znanja, jer to nije moja profesija, eto, napravio sam nešto. Bila je provokacija za sve vas, izvolite, probajte i vi. Ko može bolje, široko mu polje, ja ću uvek pomoći koliko mogu. Dakle, to je bila osnova zbog koje sam ušao u celu priču, onda su se otvorile mnoge druge socijalne pitanja, socijalne stvari, onda su se otvorila mnoga ljudska pitanja, onda su se otvorila mnoga infrastrukturna pitanja i onda sam shvatio da i u oblasti koju vi nazivate politikom, a ja bih rekao jedna oblast društvenih događanja, vrlo ozbiljnih ljudskih resursa, je toliko široka da mislim tu 3 života čovjek da potroši ne bi mogao sve da zakači ono što sazna u hodu učeći. Ja sam za mnoge stvari bio potpuno nepismen kad sam pre 4 godine, 4,5 godine ušao u celu priču, ali u hodu se mnogo što šta nauči i danas mnogim profesionalcima iz tih oblasti ne moram da se stidim i gledam u zemlju, nego mogu da uđem u dogovor ili polemiku kako bi moglo i šta bi bolje moglo i šta bi moglo da se izmeni da bude lakše, jednostavnije, kvalitetnije, jeftinije, poštenije, bolje, kako god hoćete. Mi smo stigli do kraja, nadam se da će biti još prilika da se nađemo ovako i da uradimo još jednu emisiju, pošto vi imate baš šta da kažete, ali za kraj moram da vas pitam, fudbalski klub Voždovac, fudbalski klub Napredak. 2 kluba koja se bore za Superligu, šta mislite? Moj sin je vatreni partizanovac. Jedan veći deo familije navija za Zvezdu. Ako mene pitate za koga navijam, ja sam našao klub na Voždovcu, sportsko društvo Banjica, koje je bilo ugašeno neke 57. godine. Ja sam ga aktivirao, krenuli smo sa 4 sportska kluba, danas ih ima 11, ako kažem da u jednom sportskom klubu imam 400 i nešto članova. Napravili smo jedan prvi ozbiljan teren za balote, za izbjeglice iz Dalmacije, iz Hrvatske, iz Hercegovine, da i oni imaju svoj kutak, uključili smo veliki broj mladih i za fudbal su svi zainteresovani, tu se mogu prodati i kupiti skupi igrači. Ko će sigurno ući u Superligu? Jedan od ta 2 kluba koji mi se dopadaju oba, idem na utakmice Voždovca, gledao sam nekoliko puta i Napred, dolazio sam više puta u Kruševac i na Kopaonik, pa sam sa prijateljima dolazio i kod vas ovde na utakmice. Ne možemo oboje. Jedan će sigurno ući, onom drugom želim u sledećem izlačenju malo više sreće. Ne mogu da kažem navijam za jedne ili druge. Pa to su moji, pa to su moji Srbi, pa to su moji Srbi. E, ja nemam taj problem. Ja nemam taj problem. Volim Partizan, a mrzim Zvezdu. Naučio sam mog sina da navija za Zvezdu kad igra sa bilo kim drugim. Naučio sam da je mnogo važnije navijati za tim Jugoslavije
ondašnje, a današnje Srbije, da moramo navijati za Crnogorce, Makedonce, Bosance kada igraju protiv nekog trećeg, čini mi se da je to mnogo važnije nego da pobedi Partizan ili da pobedi Zvezda. Pa zar vam se ne čini ako to budemo digli na onaj nivo da se biju između sebe, da to u stvari slabi neku našu nacionalnu koheziju, neki naš nacionalni ponos? Pa ajmo zajedno, kao što smo nekad išli, a ja sam kao klinac išao na utakmice sa onim šalovima gde vežemo jedan i drugi šal da bi bilo što duža ona traka onih naših boja. Ne vidim razlog da treba da se deca navijačih različitih klubova tuku ili bodu noževima ili neko nekome puca u stopalo ili u nogu. Na taj način ćemo izgubiti i ovo malo navijača i klubovi će nam biti još slabiji. Ako budemo uradili onako kako ja mislim da treba, klubovi će dobijati sve više navijača i sve više novih talenata i bit ćemo sretni i bogatiji, dolazit će nam velika sportska imena iz celog sveta. Ne znam, evo, upravo sam sad u nekim događanjima u Streljačkom savezu Srbije i tu sam otkrio dosta interesantnog i dosta lepog. To je sport gde bi deca invalidi i deca sa posebnim potrebama imala šansu da pronađu sebe i čini mi se da ću i u tom smeru pokušati nešto da uradim, da im pružimo šansu da se eto i tim sportom ozbiljno bave. Nažalost, nemamo dovoljno novca, nemamo dovoljno osnova da razvijemo mnoge sportske terene za mnoge sportove, pa su nam rezultati u svetu i u Evropi dosta malobrojni, vrhunski, ali ako budemo se izvukli iz ove krize, mada mi, otkad znam za sebe, živimo u nekoj krizi, nadam se da će onda biti šanse i za vrhunske sportiste i za vrhunske klubove, pa ćemo se vratiti u dane nekadašnje slave. Doktore Vukaniću, hvala vam puno na ovom gostovanju i nadam se da ćete uživati u našem gradu. Hvala vam što ste me pozvali, hvala što ste imali strpljenja za mene. Bilo je izuzetno prijatno, bilo je izuzetno lepo. Kad god budete smatrali da ja ne mogu nešto da kažem, a da ne bude mnogo nepametno, ja ću uvek doći i odazvati se, volim da dođem u ovaj lepi grad, volim da se prošetam ovde ovim starim delom grada, ovim zidinama. Imam dosta prijatelja ovde, izuzetno lepo se provedem, uvek sam lepo dočekan, samo me najlepše uspomene vezuju za ovaj kraj. Drago mi je, hvala vam još jednom. Sve najbolje. Poštovani gledalci, vidimo se i sledeće nedelje. Do tada, svako dobro i prijatno. Marshall Night Club predstavlja. Marshall Night Club, Jasički put bez broja, Kruševac.